ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Lucky Bloka. Kao što vidite, u ovoj epizodi otvorit ćemo 30, a na kraju borit ćemo se sa 50 zombija. Tako da ajmo da krenemo sa prvim, samo što prvo... I evo ga. Pa ajmo da krenemo. To je prvi. Nismo dobili ništa. Ajmo drugi. I dobili smo Lucky Fishing Rod. Idemo dalje. Pegaj! Ok, dobro. Uspeli smo. Ajmo dalje. Dobili smo sunđer. Dobro. Ajmo dalje. Opa, dobili smo dijamantski šlem i dijamantski oklop. Ajmo dalje. Opa, dobili smo neke dobre knjige i police za knjige. Ajmo dalje. Dobili smo jaja čudovišta. To nam sad neće trebati. Ajmo dalje. Ovo su izbacivači, to nam sad neće trebati. Dobili smo Ugly Hope. To nam sad neće trebati. Ajmo dalje. Dobili smo zlatne šargarepe i obične šargarepe. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Opet nismo dobili ništa. Ajmo dalje. What the fuck? Ej, ljudi, ubijeni smo. Jao, ljudi, ubijeni smo, kao što vidite. Jao. Ne. Mod 1. Jao, ljudi, ubijeni smo od strane sluzi. Moramo da bežimo. I to brzo. Ljudi, ubijeni smo 3 puta, ali nema veze. Sad ćemo mi da se vratimo unutra. Ljudi, da li ste vidjeli, ja? I kao što vidite, nestao mi je mač. Ali ipak nije. Ovdje je sve. Pa ajmo mi dalje da krenemo. Dobro, idemo dalje. Opa, što smo dobili ovo? Sad ću ovo da stavim. Ovdje, što mi treba. To mi ne treba, ne treba mi to. Ne treba mi odavde ništa. Ovo mi treba, ovo mi ne treba, ovo mi ne treba, ne treba. Ne treba, ne treba, ne treba, ne treba, ne treba, ovo mi ne treba, ne treba, ne treba. Ne treba, ne treba, ne treba, ne treba. Ne treba i ne treba, ajmo dalje. Ja opet ovo. Ne treba, ne treba, ne treba, ne treba, ne treba. Ne treba, ne treba, ne treba. Treba, ne treba, ne treba i ne treba. Ajmo dalje. Ljudi moji, ovo je Bob, kao što vidite. Kako ovo, šta? Umri, umri! I ljudi, ubi nas glupi Bob.
Ok, sad je sve u redu. Ubijeni smo ponovo. Ali nema veze. Mi ćemo nastaviti. Sad ćemo morat ćemo u kreativnom modu da sredimo ovog glupog Boba. Morat ćemo da ubijemo. Eto, uspjeli smo, dobili smo neke moćne stvari od njega. Pa ajmo mi dalje da nastavimo. Izvinite što laguje, ali šta da se radi. Morat ćemo dalje da nastavimo. Ovo ćemo staviti na sebe, sada ćemo biti mnogo jači. Sada imamo 2 dijamantska mača, ovo ću da ostavim, ovo mi ne treba. Ajmo dalje. Dobili smo ništa. Ajmo dalje. Opet smo dobili ovo što nam ne treba. Ajmo dalje. To, ajmo dalje. Šta je bro? Baby the 7 games 007, what? Baby tamo. Ajmo dalje. Dobili smo ovaj gluposti, ajmo dalje. Dobili smo kušiće, ajmo dalje. Dobili smo ove gluposti. Ajmo dalje. Dobili smo opet ovaj lapis. Ajmo dalje, dobili smo opet lapis, ajmo dalje. Dobili smo ove gluposti, ajmo dalje. Dobili smo metalni blok, ajmo dalje. Dobili smo ovo glupa jaja, ajmo dalje. Ljudi, ubit će me! Pa što me napadaš, bre? Ljudi moji, gotovi smo. A zašto me napadaš? Da. Ne! Ok, sad je sve u redu. Nadam se. Koliko vidim sad nas... Što me ganjaš, bre? Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nismo mogli dalje da igramo, žao mi je. To je to, pozdrav!